Emisija Šetam pričam uživo iz foajeja Centra za kulturu u Jagodini, kulturnog centra. Peca Mitić je moj gost, upravnik pozorišta u Jagodini. Peco, ne mogu da te ne pitam o iskustvu iz učestvovanja u emisiji Ja volim Srbiju. Ja volim Srbiju. Samo u dve rečenice, kakve utiske nosiš iz Beograda posle i snimanja i emitovanja ove emisije? Pa pazi, ukratko, jedno prelepo iskustvo, dobra zabava, kvalitetni ljudi i mislim tu prosto ne treba pričati ništa više o tome. Odgledajte emisiju i to je to. Da, premijerno je bilo sada u nedelju, kada je reprizni termin? Ja mislim da je subota, sad u subotu je reprizna, da. Popodne, tako? Da, tako nešto, čini mi se, da. Evo, ovde smo da najavimo nastavak pozorišne sezone u 2026. godini, već u četvrtak ženski orkestar, tako? Tako je. Kreće sad nova, to je da kažemo polusezona, sa ženskim orkestrom, to je zapravo najnovija predstava koje je Gradsko pozorište Jagodina uradilo za ovu sezonu. I sad krećemo od februara, mart, april, maj, u maju se završava sezona zvanično i onda od oktobra idemo novu, ali sad, eto da najavimo da krećemo sa novom, to jest sa polusezonom sad od četvrtka, tako da svi koji su zainteresovani slobodno mogu da dođu, imamo mesečne karte, imamo pojedinačne karte, bogat repertoar. Počinjemo sa našom predstavom koja je najnovija, koju vidim da ljudi vole isto kao i prošlu. Koje je ovo već izvođenje? Imali smo 2 festivala i 2 puta ovde, ovo je peto već. Peto, jer to je bilo pred kraj godine, je nešto bilo u decembru mesecu, tako da nismo mnogo, a januar nam je, tako da smo imali pauzu mesec dana i zato je tek peto igranje. I imamo goste iz Velike Plane, imamo našu predstavu Sabrana dela Vilijama Šekspira, koju nismo igrali dosta dugo i sad smo je vratili, to je isto urnebesna komedija koju mnogo ljudi vole, to smo izvodili do sad 58 puta. Ne mogu da te ne pitam o nekoj tajnoj vezi koja se nastavlja u Hrvatskoj. Da, sad u subotu smo u Hrvatskoj, zapravo sa muzičko-poetskoj večeri ima neka tajna veza. I to sad mogu da kažem i zvanično da više nije duo, nego je trio. Pridružio nam se, pored Bojana Stevanovića, pridružio nam se Vojkan Virijević. Fantastičan vokal. Vokal. Fantastičan vokal. Draganov. Da. I on inače živi i radi u Beogradu, ali svidela mu se cela priča. Nekako smo došli u kontakt sasvim onako slučajno da kažemo i njemu se to sve svidelo i on pristao je zapravo, meni palo na pamet da bi mogao da nam se pridruži, on je pristao, što je naravno na obostrano zadovoljstvo, a verujem da će biti na zadovoljstvo publike, tako da... Kaži mi da su odgledali, u stvari bili na nekoj od predstava Marko Milošević i Boris Režan. Nisu ti bili... A, priču za krizu? Da. Nismo se nikako videli jer oni su rasprodati, oni su svaki dan su negde. A inače Režak živi na Čukarici. On je od pozorišta bukvalno ne znam na 300 metara. I uvek se vidimo kad ne igramo predstavu, zapravo. A kad igramo predstavu, oni imaju nastup negde. Tako da nismo... Dobro, a da li su videli ovo vaše delo? Kao na primjer što radi Marko Milošević, kao što radi sa Markom Miloševićem. A, pričaš za ima neka tajna veza? Nisam, ali pa naravno to ćemo prvi put čim sam negde blizu, rekao mi da ga zove, mora da mi bude gost. Da, Marko da bude kod tebe. Sad kod mene gost, da. Hvala ti lepo, dakle, četvrtak, 20 sati, ženski orkestar, naše pozorište, dođite, gledajte, još uvijek ima mesta, ali neće zadugo da bude mesta u maloj sali.